Zašto bih gledao na hrtu kad Srbija ima najbolju voditeljku na svetu? Da, Eurovizija je možda takmičenje neobičnih kostima, neobičnih ljudi, različitih orijentacija i dijagnoza, neobičnih pesama, neobičnih nastupa. Na kom na kraju pobedi neobična pesma za koju ni njena izvedbenica, a ovo sam izmislila, nije baš najsigurnija šta znači. Samo lociraj svoje mesto u koordinatnom sistemu konfuzije. Ali Eurovizija je i ovo. Sabija! O majko moja, hvala ti, vojne oca i sine da je ovo se desilo. Živa nisam bila. Dobro, Srbija je u finalu, raduj se Srbijo. Nakon što je neko klipovao ovu reakciju voditeljke i nakon što je ovaj klip otišao viralno, imao 1,1 milijun pregleda na proglašenje prolaska srpskih predstavnika benda Lavina u finale, usledila je lavina negativnih komentara na račun dugogodišnje RTS-ove komentatorke Eurovizije Duške Vučinić-Lučić. I ja sam ovde danas da apsolutno stanem u Duškinu zaštitu. Pazite, ja koji sam bio neoficijalni voditelj Eurovizije, čije su komentare i izveštaje preko Instagram storija pratile stotine i hiljade ljudi, ja koji sam praktično prvi kandidat da jednoga dana zamenim Dušku na poziciji komentatora Eurovizije, ja sada stajem u njenu odbranu. Kako sam ja dobar čovek, jebote. Nije mi se dopalo njeno komentarisanje. Bila je vrlo ironična prilikom predstavljanja učesnika, pojedine je omalovažavala, iznosila svoje lično mišljenje što nije profesionalno. Da, uvek je takva, samo ismeva i voditelje i pevače. Eurovizija bi trebalo da bude zabava, a ne ovo što ona radi. By the way, za šta ona zapravo dobija platu kad postoji samo u ovo vreme? Usraću se. Duška je prepotentna, umišljena i nekulturna osoba. Voditeljka RTS-a koja je komentarisala Euroviziju je nešto najgore što sam čula. Užas, prostakluk, kao da sama kod kuće komentariše sa nekim sličnim sebi. Katastrofa. Iskreno, veliko razočaranje načinom na koji je vođen prenos Eurovizije. Duška Vučinić treba da informiše i doprinese doživljaju, a ne da nameće lične stavove i prekida nastupe neprimerenim komentarima. Splačimo od voditeljke. Bre, što ste grubi. Mučno je bilo slušati njene komentare. Jako neumesni komentari, neprofesionalno, u stilu nekih kič televizija. Užas za RTS. Kakva televizija, takva i komentatorka. Sreća pa ima uživo prenos na YouTube-u u miru i tišini. Jedina osoba u svetu koja radi 3 puta godišnje. I onda na sve ovo komentar koji apsolutno poklapa sve ove komentare. Ali da ne trčimo pred rudu, doći ćemo i do toga. Hajde da mi prvo vidimo šta je to Duška tako strašno pričala. Dakle, moment koji je predviđen da nas nasmeje, sigurno neće. Moldavci su se vratili na Euroviziju u tipičnom moldavskom veselju. Nijedna boja na sceni nije zafalila. Oni su meni nekako tako umirujući, kao neki bensedinčići. Ovi su sigurno bili neki bumbari u prethodnom životu. 2003. godine devojke su lansirale sopstveni sladoled koji je od tada jedan od najprodavanijih u Estoniji, dostupan je u 4 ukusa, mislim da sam kao promoter. U stvari, samo želim da kažem, devojke, držite se tog sladoleda. Vanila, čokolada, karamela i nana. Vidite, nije to baš toliko strašno. 6 minuta je trajala ova pesma. Možda i više. Sve to mogu mnogo kraće. Na sreću, za razliku od polufinala, Viktorija i Michael izgleda večeras neće pevati. Da budem iskrena, već danima vršim pritisak na sebe da mi se ovaj nastup svidi. Ja poštujem svačiju muku i borbu i šta su sve najavili u svojim pesmama. Majke mi bih pomogla svakome. Ali ljudi, opterećujete nas baš, samo dođeš na scenu, toliki se novci ulože u nastup i
teškoća borba unutrašnja sa samim sobom i oko sebe. A ništa konkretno. Ali aj sad da vidimo... Dobro, ovo možda jeste malo ekstremnije. Austrijanac i Poljakinja idu kod istog limara. Ne znam da li ste provalili da imaju apsolutno identične korsete. Ali pazite ljudi, za sve ovo postoji jako dobar razlog. Znaš kako, ispada da ja kad god dođem sa Eurovizije nešto kritikujem, ali iskreno da budem i pohvalim. Mislim da ORF se nije baš pokazao kao pravi veliki javni servis koji treba da iznedri 70 godina, jubilej i tako dalje i tako dalje. Šta je nedostajalo? Pa svega je pomalo nedostajalo. Sećaš se da nam je puzeo čovek po bini. Pa su se razne tu stvari. Australijanka imala petoricu oko sebe koji su se videli. To ne sme da se vidi. Kamere su skakale, steadicamovi. Ali prosto svega je tu bilo što nije smelo da bude. Vidite ljudi da je bila loša organizacija. Te ima slušalice, te nema slušalice. A uslov rada nije bio adekvatan, nije bio dobar uslov rada. Mislim, kao aplikacija, oslanjamo se na aplikacije, u 21. veku smo, a aplikacije ti ne funkcionišu, pa te prebacuju na druge aplikacije, pa ti Wi-Fi ne radi baš tamo gde ti je najneophodniji. To je frustrirajuće kad ti treba da uđeš u program, a nemaš komunikaciju ili na pola programa ne čujem voditelje. To su sad te neke tehničke stvari koje ne smeju da se događaju. Scenario dosadan. Uradili su nešto što nisu smeli da urade, a to je da nam ovaj događaj učine dosadnim. Ja sam u pojedinim momentima izmišljala. I da znate da mu ne boje lice, nego da ima neku tanku masku koju navlači. I nije ćelav, ima kosu do pola leđa. To sam izmislila. Nema. I onda sam nekaj rekla, ovo sam izmislila, prerađivala sam scenario bukvalno u toku samog prenosa, zato što smo imali identične rečenice u prvom, u drugom, u trećem. Inače, moram sad na početku da vam skrenem pažnju. Ukoliko ste pratili prvo polufinale, veći deo teksta koji voditelji izgovaraju su nekako prebacili i u večerašnji scenariju, pa ću ja malo da im izađem iz koncepta, da ne bih zajedno sa vama prolazila dan mrmota. Ja, Duško, ovde skroz kapiram. Zamislite vi kada bih ja u svakom svom videu se ponavljao i uvek govorio nešto tipa molim vas subscribeujte se, molim vas lajkujte i komentarišite ovaj video, molim vas uplatite na PayPal, inače će nam propasti kanal i nećemo imati od čega da živimo. Bukvalno svi biste se smorili i niko više ne bi ni gledao. I zato ja to ne radim, iako su nam donacije preko potrebne PayPal u opisu profila. Da nije bilo ovih izvođača i produkcija koje su sve zemlje donele sa sobom, uključujući i nas, oni ne bi imali uopšte show utorak, u četvrtak i u subotu. I to me malo uplašilo. I onda sam zapravo počela i da se zabavljam, ne bi li uspela nekako da animiram gledalce da ostanu i da prate RTS. Ovo nije casting za ulogu, devojko. Ja ne znam zašto svi viču. Juče ni na svim jezicima. Hoće. Dobro večer se kaže. Svi su na nekom castingu večeras, ljudi. A je li je Malta malo predala Ukrajini? Neću se bazirati sad trenutno na to. Kako neko može da napravi ovakav kadar? Sve ovo ovako kako? Pa ljudi, pobogu, televizija je 21. vek. Ma daj, 183. Kako su do ovoga došli? Kojom matematikom? Finska je od Švedske dobila 12 poena. Sad će oni lepo da se razmene Švedska Finskoj, Finska Švedskoj, Norveška Švedskoj, Danska Norveškoj. Halo! Kažem vam ljudi, Duška je spasila Euroviziju. Svi smo mi ponekad Duška. Eto, mnogo mi je drago. Drago mi je zbog onih Norvežana, Šveđana, Finaca, Danaca i da ne zaboravim nekoga. Tako je, tako se to radi. Duškine reakcije su ogoljene, iskrene, spontane, neplanirane i tu dolazimo i do poente i suštine ovog videa. U
U srpskoj javnosti već godinama vlada konsenzus kako je Eurovizija Sodoma i Gomora. Festival kiča, šunda, promocije LGBT-a, levičarskih vredenosti, kako je to neki okultni, sektaški festival. Čak i za naše ovogodišnje predstavnike bilo dosta komentara da im je nastup satanistički. Mislim, kako i ne pomisliti tako nešto kada su, na primer, u toku revijalnog programa prvog polufinala, prilikom promocije bečkog zabavnog parka Prater, pokazali jedan morbidan segment scenskog nastupa koji je nekako mene asocirao, a verujem i mnogi druge, na Epsteinovo ostrvo i na tu neku jezu koja su deca koja su tamo završavala prolazila. I u samom finalu se provukao jedan segment za koji bi teoretičari zavere rekli da nam je najavio novu svetsku pandemiju, gde su svi plesači bili pod maskama. Ko se seća ceremonije otvaranja letnjih olimpijskih igara u Londonu, zna o čemu pričam. Dakle, Eurovizija više apsolutno nije samo muzičko takmičenje na kom je bitno da imaš najbolju pesmu, ako je ikada to i bila, već je postala miks svega i svačega, pozornica za promociju različitih agendi, poprište za društveno-političke borbe, svojevrstan freak show na kom se tek ponekad pojavi umetničko delo koje je zaista vredno pažnje. Ukratko, Eurovizija je postala show biznis i Duškini komentari su u potpunosti u skladu sa tim. I moje mišljenje je da ako već Euroviziju smatramo ovakvom, na neki način neozbiljnim takmičenjem, smatram da je onda licemerno da sad odjednom, eto zato što su vam zasmetali Duškini komentari, sad ti neki ljudi su se našli uvređeni i sad odjednom pokušavaju da predstave Euroviziju kao da je to neko visoko, kulturno, umetničko, aristokratsko takmičenje, koje se gleda uz pozorišni dvogled i čašu šampanjca. Ne, nije. Znači, prihvatili smo Euroviziju takvu kakva jeste i tako bi trebalo i da je tretiramo. Znaš, ako smo se već dogovorili da je Eurovizija festival kiča, šunda, nemorala, neukusa, onda je glupo da se sad foliramo da nije tako. Mnogima se ne sviđa to što gledaju, mnogi bi iskritikovali ili ismejali određene segmente Eurovizije, ali kad to Duška uradi, eto onda nije u redu. Mislim, dajte, molim vas, imali smo čitav segment na Euroviziji posvećen tome da ljudi nauče da razlikuju Austriju i Australiju i da su to dve različite države. Mislim, kako biste vi reagovali? So how can you confuse us? Ne veruješ da slušam. Ne veruješ da slušam. Isto, sestro slatka, isto, apsolutno isto. I ubeđen sam da svi ljudi zdravog razuma bi ovako odreagovali. Poenta baš i jeste u toj njenoj iskrenosti, spontanosti i u tome što nam ona prenosi Euroviziju baš onako kako je i mi doživljavamo iznutra, samo su to one situacije gdje vi nešto poželite da kažete, ali ne smete zato što, eto, društvene norme ne dozvoljavaju. Pa Duška probija te društvene norme, probija taj, kako se to u kinematografiji naziva, četvrti zid i neposredno komunicira sa nama baš kao da je pored nas, baš kao da je naša prijateljica koja sedi pored nas na kauču i zajedno gledamo Euroviziju. Da li ste i vi možda čuli da u jednom trenutku rekla gorimo, gorimo na čistom srpskom ili se meni samo to učinilo? Gorimo, gorimo. Ja razumem da nekome ta neposrednost i iskrenost smetaju, ali to je upravo ono što ove prenose čini autentičnim i čvrsto sam uveren da ima ljudi koji samo zbog njenih komentara i gledaju ovo takmičenje. Dobro, ovo sam malo iskarikirao. Nisam čvrsto ubeđen, nego znam. Svaki put me slatko nasmejala na komentarima. Autentična je, unikatna, prirodna i neposredna. Bravo za voditeljku. Potpuno realni komentari. Voditelj očajno stilizovan. Do tog djela još nismo stigli. Program nikakav. Bukvalno, žena je bez dlake na jeziku sve iznela. Kraljica, Duška carica. Ona je Eurovizija. Zbog nje nekada i pogledam. Fenomenalna je. Duška institucija, jedina svetla tačka Eurovizije. Konačno neki komentator koji izlazi iz klišeja, zanimljivi ili manje zanimljivi komentari nije bitno, ali makar nema energiju mrtvog konja. Duška
samo napred, ne slušaj ove dušebrižnike. Ja Euroviziju samo zbog njenih komentara i pogledam, pesme su onako sporedna stvar postale. Bez nje gledanje prenosa ne bi bilo isto. Ovo gledamo samo zbog Duške. Bravo Duška, bravo ljudi. Carica, Duška, studenti pobeđuju. Mislim, to se podrazumeva. Duška je car, zbog nje samo i vredi gledati ovo. Zbog nje gledam na RTS-u. Ja bih voljela vaš tandem voditeljski. Duška kida. Da, na mene je mislila u tandemu sa Duškom. Hahaha, ima takvih komentara još? Ovo je top, a ne naši dosadni hrvatski komentatori. Mislim da ste shvatili poentu. Onoliko koliko ima hejtera, toliko Duška ima i fanova, možda čak i više. Tako da je naslov ovog klipa da je Duška podelila Srbiju svojim komentarima potpuno opravdan. I sećate da sam se rekao da, tako se kaže. I sećate da sam se rekao. Ćemo da se vratimo na onaj komentar. Izgleda da neki prvi put gledaju Euroviziju. Ono što je meni bilo zanimljivo kod svih ovih hejtera je to što ovo nije ništa novo u suštini i što Duška ovo radi već godinama. Ona prenosi Euroviziju od 2004. i možda je samo vremenom postala malo ekstremnija. To vam je prosto kao ono kad radite neki posao baš dugo i kada vam negde uđe i u rutinu i onda i vi negde morate da se dovijate i snalazite i da činite taj posao sebi zanimljivijim. To vam je kao recimo Dačić koji je na vlasti već 30 godina i sad mu je možda malo dosadno, pa vidimo da isprobava neke nove stvari, kao na primjer ljude u burićima. A inače ljudi koji su prozivali Dušku da ništa ne radi osim to jednom godišnje za Euroviziju, Duška vam je šef službe odnosa sa javnošću Radio Televizije Srbije. I to je nešto gde ne mogu da je branim. S obzirom na to kakva saopštenja RTS daje i generalno kakvu uređivačku politiku imaju, tu zaista ne mogu da je branim. Mislim, ovo je samo da skontate da žena ima i posao mimo Eurovizije. Ali za Euroviziju itekako hoću i mogu i jesam, a ljudi kojima se ne dopada kako Duška komentariše, na svu sreću ima i drugih opcija, kao što su rekli ljudi u komentarima ili na Hrtu, ili na Radio Televiziji Crne Gore, ili na oficijalnom YouTube kanalu Eurovizije, a uvek možete da uključite i snimak prenosa novogodišnjeg koncerta Bečke filharmonije. Ili prenos neke sahrane. Ja Euroviziju gledam da se zabavim, nasmejem, pa boga mi i da iskritikujem i meni Duškine opaske dođu kao melem s obzirom na nivo nebuloza koji nekad možemo da vidimo na ovom takmičenju. E sad ljudi, kakav bih ja to istraživački novinar bio da vama ovu temu nisam obradio iz više uglova, tako da sam ja pored toga što sam pogledao 8 sati srpskih prenosa Eurovizije, pogledao i 4 sata hrvatskog prenosa finala. I mogu vam reći da se Hrvati mnogo foliraju i mnogo pokušavaju da daju ovom takmičenju na značaju. Čak imaju i emisiju koja je prethodila sat vremena pre finala u susret finalu Eurovizije. Uređenije, rekla bih. Da, predivanje. Glavni grad Austrije, Beč je grad koji bilježi 50.000 turističkih noćenja svakoga dana. Ja ne znam da smo mi ovo imali pa išlo na drugom programu možda, ali definitivno mi deluje da su se Hrvati više iscimali. Malo ga fejkujete, ali suština je da i njihov voditelj, iako je suzdržaniji, isto sa podsmehom prenosi Euroviziju, samo je to malo ublaženo. Eto, na primjer, onom voditelju kom se Duška non stop podsmevala i za to dobila velike kritike, se podsmevao i hrvatski komentator Duško Ćurlić, samo na malo drugačiji način. Šta god on sad izgovorio, ja bih vam skrenula pažnju na njegov kotel, kostim, odelo, šta god ovo da jeste, nekako kao živolo na zalasku karijere. Bože, kad vidim ovog čoveka ovako obučenog, Liberace himself. Liberace vam inače čuveni italijanski pijanista, poznat po ekstravagantnom stilu oblačenja, tako da umjesto da hejtujete Dušku, bolje se zahvalite na malo edukativnog sadržaja, šmokljani neobrazovani. O Bože, se presukao, doduše Bogu hvala, iz onog čudnog kostima u tradicionalnu austrijsku oduću zelene boje. Ovaj čovjek počinje da me zabavlja, ne zato što je duhović, zato što je nekako pojavan. Znači, stvarno izgleda kao papagaj u naletu strasti i sad sam bila vrlo biranih reči.
Prvih 5 smo vidjeli, nemojte se ljutiti što se ovako nasmijem, ali svaki put me iznenadi Mihael svojim novim stylingom, ali to je već postalo nekako uobičajeno. Ovih dana se puno pisalo o tome, međutim domaćini su rekli da namjerno upravo ide s tim stylingom, kako da bi pokazao svu količinu kiča koji se vidi ovdje na pozornici i koji prati u principu Eurosong. E sad, jesu li oni to stvarno mislili ili nisu, ko će ga to znati. Evo, upravo priča o tome da je dobio vjerojatno milijunske savjete, modne savjete i zahvaljujem apsolutno svima. Mihael, hrabro. Žao mi je da samo slušate u radijskom, jer ovo se isplati vidjeti ovaj ulazak. Viš, malo prckanja, ali na finjaka, a Duška to baš direktno. Tako da ako volite da okolišate, ako volite da čujete svaku razglednicu i da imate čas iz geografije. Evo, ova razglednica recimo prikazuje regiju Štajertal. Ako želite da gledate više radijski nego televizijski prenos gde vam voditelj govori apsolutno sve što vidite svojim očima na ekranu. A Ukrajina će nam reći što? Dobri večer, Mihael. Da su dali Australiji 2 boda, Francuskoj 5, Češkoj 7, Italiji 4, Izraelu 10. Uz te kretke, nenamerne momente koji će vas nasmejati. I prva 12-ica za Belgiju koja će ju malo pogurati napred na ljestvicu, tako je. I ostanu u mestu. Onda je hrvatski prenos svakako za vas. Ali ako želite da se dobro zabavite, onda je apsolutna preporuka srpski prenos uz Dušku. Mislim uz Dušku dok je ovaj super talentovani komentator uskoro ne zameni. Ima još mnogo materijala za ovaj video. Nismo stigli ni da spomenemo najveću legendu ovogodišnje Eurovizije, Sala da Vincija. Mnogo devojaka, mladih, starijih, ovakvih, onakvih me zvalo ovih dana da pitaju za Salvatore, kako izgleda uživo, koliko je visok, kako se ponaša. Devojke, saberite se. Ima momenata kada je Duška bila puna podrške, kada je bila potpuno suprotno od ovoga što joj hejteri zameraju. Eto kako nežnost i romantika mogu da pobede. Koliko se lepo obukao i složio boje. I ovo more iza njega i žuto nebo. Savršeno. Koliko talenta u jednom ovako malenom biću. Svaka čast devojkom. Ali pošto vi ne volite predugačke klipove, onda sam odlučio da taj deo ipak ne ubacujem. To svakako možete pogledati u mnogobrojnim kompilacijama koje su se pojavile na internetu, od kojih je apsolutno najbolja moja kompilacija na Instagramu od 19 minuta Duškinih najboljih izjava. Vi znate da sam ja, osim što sam rođen za kameru, također fantastičan editor. O Bože, što volim ove sve strane, dobro. Ima i pozitivnih, ima i negativnih, ima i neutralnih koje su samo smešne i to je na mom Instagramu Vladica VPP. Eurovizijski bord treba dobro da razmisli kako da vrati poverenje drugih emitera koji treba da se vrate, kako nas treba da ubede da smo ujedinjeni muzikom već nekoliko godina, hajde da kažem nije da ne verujemo, ali sve manje verujemo. Ovo je specijalno za one koji su rekli kako nije smela da zucne o političkim okolnostima pod kojim se odvijao festival. Ja ću vam samo reći, ko ume da sluša, ume i da čuje. Da, prilično se čuje i negodovanje u areni. A za onaj skandal sa bodovanjem žirija i poenima za Hrvatsku, pa to gledajte kod Kesića. Hvala i hrvatskom žiriju za 12 poena, a od našeg žirija Hrvatskoj... znate susjedi šta se rimuje sa Pula? I nekako ta atmosfera mora da bude adekvatna tom događaju koji zaslužuje, posebno ove godine, znate, 70 godina jednog festivala ovakvih razmera je ogroman jubilej. Hvala Duška što si nam ulepšala taj jubilej, barem nama koji volimo sarkazam i koji razumemo tvoj smisao za humor. Negde sam jako srećna što nisam pristala da budem deo ove zabave. Hvala Duška što si ispoštovala ono što si rekla na početku prvog prenosa, da smo mi ipak malo drugačiji. No, nećemo obraćati pažnju na ovakve skečeve i duhovitosti, jer mi smo malo drugačiji.
Hvala svima koji ste odgledali do kraja, lupite taj subscribe, lupite taj like, lupite taj share. Ako sad nisam zaslužio, onda neću nikad. Više od 12 sati materijala sam ja naknadno pogledao kako bih vama pripremio ovaj video, kako biste mogli da uživate, koliko se ovaj dečko trudi za vas. Ovo sam ukrao od drugih youtubera. Opet vam nisam rekao zašto me nije bilo onoliko dugo, to ćemo u sljedećem videu, obećavam. A razlog zašto je ovaj video snimljen, evo, 2 nedelje nakon Eurovizije, pa zato što se u međuvremenu odigralo nešto mnogo važnije. Hello from Serbia, what a wonderful show. And our 12 points go to Slavia. Je dobila prvih 12 poena, Bugarska, čestitamo. Ja kao, ja ću da komentarišem Euroviziju i onda dođeš vidiš mene, bangarangara, bangarangara. Šta je ovo? Aha, a su napravili foru da se kao podiže. Aj, molim te.